Nešto smrdi. Kakav je to smrad? O jebote, pa to su govna. Šta je ovo? Sve puno govana. Ma govana do ušiju. Pa dobro, mali, zašto te ja plaćam? Zašto? Znam. Jajca u stegu, pa steži. To je to. Molim vas, nemojte jajca. Pa ćeš mi popušit kurac, a onda ćeš dobiti u guzu. Ne u guzu. Ja nisam peder. Lažeš. Peder si. Nisam. Pederčino. Puši kurac. Ti si topli brata. Ja ne želim da drugi misle da volim kurac u guzu. Da ćeš vidjeti kad skinem ove... gaće. Mog pišu. Moju karu ćeš vidjeti, pičko. Loše. Joj. A? Nije velik. Ti baš imaš lijepu karu. Ali nije ti čist. Molim. Mogao si ga malo oprat? Joj. Majmune, zaboravio si se pred... To nisu govna smrdila, nego tvoj šporki kurac.